Dobro, Marko. This is where the magic happens, a? Da, ovde sam se uselio pre mesec dana i da, mogu mi se sviđa ovde. Prvi put sam sam i da, nekako jako kompaktno i blizu je galerije i eto, da. Sam ovo ja. To si ti, da. Da, ovo su neki novi radovi, isto se bave ti nekom pseudonaukom, procesima, ovo su konkretni neki kao radovi procesa, ova dva. Ovo je to stari rad, to je rađeno 2020. Ovo je isto fototransfer, vidim. To je fototransfer i stavljen, jako zanimljiv proces jer je stavljen tečni lateks i silikon prep. Hoćeš da prođeš malo kroz svoje alate? Okej, da, ovo su svoje alati. Ne začepljujem nijednu boju. Imam baš zanimljiv fen. Mnogo volim ovaj fen. Radim s uljem, krenuo sam da radim malo više sa akrilima, ovdje imam kutiju akrila. Pokušavam da nađem šta je formula, menja se. Ovdje sam samo uljem radio i ovo sam samo uljem radio. Iskreno ne volim akrile, ne volim da poslikavam akrilima. Nekako ja sam čekao da se nešto desi samo od sebe. Izložba, međutim sve su bile neke studentske izložbe, mislim da se to ovde često dešava, da neko ostaneš zaglavljen u taj kao uvijek profesori, ako ti neko namještaju te neke projekte, još uvijek je malo nekako kao ti si mnogo mladi studenti. Osjećao sam se nekako kao da nema prostora za mene i onda sam sam organizovao svoju prvu samostalnu izložbu u Ostavinskoj galeriji, ali jako dobro ispalo i bilo je prvi put, sve sam morao sam da uradim i pod svojim uslovima i tad su ljudi primećivali. I onda posle toga je samo krenulo samo od sebe, iskreno. I onda polako dešava se da su me ljudi zvali na različite projekte, izložbe, galerije su se javljale i da, tako je počelo. A ti je bilo teško da se motivišaš? Da, ali volim kad imam neki rok ili neku izložbu, zašta radim, šta su sledeći radovi. Da te pitam, kada spremaš radove, recimo, jel razmišljaš prvo o prostoru u kom će se izlagati? Pa bitan je jako. Volim da sam u kontroli to što kažeš, da znam šta će biti prostor i kako će to, koja je priča unutar tog prostora i da se ne ponavlja previše priča, kao da bude ista stvar na različitim mestima, nego da svako mesto bude nešto za sebe. Ponavljaju se nekad radovi, ali ne volim da sad kao isti rad bude na 60 mesta. Su mi pričali to što živiš u Srbiji, nekako i ne očekuješ da će se prodati. To je neka vrsta slobode zapravo. Da, pa jeste slobode zato što kao nije kao da smo u nekoj mašini ovde. Krenuo koristim pigmente puno. To mi je pomoglo. Da neke dosadne boje nekako jačam. Ovo je prvi put da sam sam u prostoriji. Više kao da li je udobno okruženje, nego da li neko radi pored mene. Ne smeta mi da neko radi pored mene. Da, samo dok me ne ometa, meni je super da neko radi pored mene, ne smeta mi, nemam tu neku neophodnu potrebu za samoćom, ali nemam i neku potrebu sad kao da mora neko da bude, da me podstiče da radim. Izložba se zove Shapeshifters i ideja je počela od kustoskinje, od Vanje Žunić. Svaki rad nekako te uvlači u neku spekulativnu dimenziju. Pa ovaj rad je najstariji od svih ovde, ovi su svi prvi put izloženi ovde, svi ostali koje sam radio. Ovo je modelovano prema, kako kažem, organ chamberu od Wilhelma Reicha. On je bio jako kontroverzni psihijatar, naučnik, pravio dosta tih nekih ludih izuma, jedan od njih je bio taj organ chamber i dosta je bio popularan u Americi, su poznate ličnosti kupovale to od njega. Koncept je bio da se uđe u taj chamber i onda kao lečiti neke telesne tegobe. U Brnu sam išao, tamo ima jedan od najvećih kao sistema pećina, pošto je nekontrolisano, ima toliko puno ulaza u te pećine da ne možeš
da blokiraš svaki. I uvek je bilo lokalnog karaktera, da ljudi daju ime pećini na tu ideju pravljenja spekulativnih narativa, kako na tom lokalnom nivou ljudi mogu da naprave neku priču i sujeverje i bila ta ideja da razmišljam kao ličnosti neke pećine. Pa prvi oblik koji sam radio je kad zovemo oblicima. Već sam krenuo u slikama da se malo bavim simbolima, ambivalentni su simboli i nekako sam hteo da razmišljam o hibridnim simbolima. Mislim, tvoji radovi su meni uvek bili malo onako između kultnog i bajkovitog. Bukvalno kada ih gledam, kao da gledam u tuđu kožu. Wow, da, to je lepo rečeno. Sviđa mi se. Pa dalje planovi su mi da imam sad naređene neke projekte, imam sad u novembru tu izložbu u Pragu, to će biti zanimljivo i da, samo sad vidjet ćemo šta će da bude, nekako ne mogu, kad radiš ovo, ne možeš da budeš preterano uzbuđen pre nego što se nešto desi, tek nakon što se desi možeš možda, ako dovoljno iskusiš stvari, znaš da ne smiješ da se previše raduješ pred samu stvar.